Smarački komentar ubačen je kako bi se sačuvala monetizacija. Ukoliko ne želite slušati, prebacite na klipovani dio videa. Uživajte. Muđini fanovi jedva su dočekali da krene streamanje Foresta. Međutim, ubrzo nakon što su počeli, isto tako su i zaustavili streamanje. Problem se stvara u tome što je publici obećano koliko će redovno biti streamovi, a već se ne vode datim obećanjem. Publika sada dodatno sumnja u druga obećanja, kao što su GTA 5 trke u decembru i tako dalje. Na pitanje što ne streamaju Forest dali su svoje odgovore. Uradili su to u posljednjem Muđinom streamu, pa hajde da poslušamo zajedno šta su to imali da kažu. Čale, zašto nema Foresta? Pa je vam pričao šta mu se desilo s ovi kurci od kompjutera. Sve preturio, prespakovao, će radimo, svaki vikend imate po jedan live. A ne, oni meni ne veruju, brate, ja ne znam kako... Ne, pa nema razlog da vas laže, brate, nekad kad mora, razumeš, ali ovo retko. Ne, ali meni nije jasno, znači... Nije bre pička bio na večeru negde laže, bre. Ljudi, ma ne, bre! A znate šta najgore? Što vi na Discord misle da ja lažem. Oni mi kažu, šta si radio, pa te mrzelo da radiš live. Šta me mrzelo da radim live, ljudi, bre, mikrofon mi, bre, pucketam, kamera mi se gasi. Svašta što, mislim, se dešava to. Chat, zamisli ti ovo jebote mu. Znao sam da laže. A na monitoru mu piše katabaza kad mu se ugasi kamera. Šuti go, brate. Biće Forest, bre, ima da vam dosadimo sa taj Forest. Do Vlogmasa. Čale, malo si dobio kila. Misliš u game kad sam igrao? Jeste. Ovakvi izgovori kod publike zasigurno neće prolaziti. To su pokazali još u toku streama kada se dešavala sama izjava. Publika je pogotovo ljuta iz razloga što Muđa redovno pali druge streamove, a Forest ne. Pored toga, publika zna da Muđino znanje o tehnologiji može lako da riješi probleme koje je naveo. Tako da preporuka za Muđu jeste da se posveti obećanjima, jer bi ga mogla početi hejtati sopstvena publika. Nećemo ga više pritiskati, nego ćemo završiti ovu reportažu. Do sljedećeg gledanja imate pozdrav od Nedatora. Ćao!